frari! Als je taxa ligt hier. Het is warm, ja? Schminken is wel wel. Joj, znaš kako je? Ja se prvo zove se živo. Ajde. Ne, bok stari. Ajde. Dobro smo. Čeka. Kako reći da nećeš, da imaš? Ljudi moji. Jako definitivno. Ovdje imaš istoriju tu. Vozio sam iz koperima i bez kopera i ovaj ima svu opremu i belicama i sve. Ljudi moji, jako dobro što se kako je. Još je malo akvin. A će ono se gledati prema sve.